Za koliko ste prodavali klubove u Premier Ligi? Portsmouth prodao za 30 miliona. On je bio u Premier Ligu. Ili Leicester. Leicester sam prodao za nekih 35 miliona, vredi sa 300 miliona. Ja uđem unutra, oni su i ovako neki roboti. Rusi neki stoje. Ja kažem, momci, šta vi radite ovde? Gospodin Abramović, protekcija njegova. Nema ovde protekcije. Ako gospodin Abramović se boji nečega, onda nek ne dolazi na utakmicu. I onda smo došli na ideju da dovedemo najveće zvezde sveta tamo i da u svaki klub probamo da metnemo po jednoga. Peleta smo metnuli u kosmos i onda smo otišli on i ja u Holandiju po Krojfa. George Best je čak i ime svom sinu dao po vama. Jeste, dao mu ime Milan, da. A George je bio spadalo kakvog svet nije vidio. Volio je sve, ko đavo, sve što ne treba. Volio sam ga, obožavao sam ga, ali sam morao uvek da uzmem za smirenje nešto. Koristim ovu priliku da spozovem na prvu biznis priča konferenciju, najveća biznis konferencija u regionu koja će biti 5. i 6. aprila u Novom Sadu. Broj karata je ograničen, a informacije možete naći na linku u opisu ovog podcasta. Ako tražiš jednostavan i pristupačan način za međunarodna plaćanja, Payoneer ima rešenje. Payoneer je vodeća globalna platforma za međunarodna plaćanja koja sarađuje sa freelancerima, malim, srednjim preduzećima, kompanijama i tržištima u cilju rešavanja njihovih najvećih izazova vezanih za proces plaćanja. U samo nekoliko klikova preko Payoneera možeš otvoriti poslovni račun u inostranstvu. Bez obzira da li se nalaze u Americi, Evropi ili Aziji, klijenti ti veoma brzo i jednostavno mogu platiti lokalnim bankovnim transferom i tu valuti koja njima najviše odgovara. Zaboravi na beskrajnu papirologiju, uz brzu online registraciju otvori račun u regionu gde su i tvoji klijenti. Link za registraciju se nalazi u opisu podcasta, bilo da gledate ili slušate. Neko skaliranje, postane dalje neki ono level, tako ćemo da krenemo. Prije za dole. Apsolutno da. Učite iz grešaka. Biznis priče. Dobrodošli u najgledaniji biznis podcast u regionu. Ja sam Vladimir Stanković. Danas u gostima imamo jednog od naših najpoznatijih preduzetnika u svetu, Milana Mandarića, čoveka koji je učestvovao u osnivanju Silicijumske doline u izgradnji, sarađivao sa Steve Jobsom, kompanija koju je napravio danas je na berzi i vredi 15 milijardi dolara. Kaže za sebe da je novac koji je zaradio na kompjuterima potrošio na fudbal, bio vlasnik klubova u Engleskoj, Sheffielda, Portsmouth, Leicestera, Nice u Francuskoj, Olimpiji u Sloveniji, u Belgiji i da čujemo kako je izgledao taj transfer od socijalizma gde je rastao preko Amerike, Engleske i opet Balkana. Milane, kako je izgledao vaš put u Ameriku i ostvarenje tog američkog sna? U stvari, smo mi otišli u Švajcarsku, prvo žena i ja, i tu smo živjeli jedno godinu i po dana, tu nam se rodila starija ćerka, prvo dete, ali onda u Švajcarskoj smo shvatili da nam treba 10 godina dobijem papire i dozvole da mogu da radim, da stvaram nešto. Ja sam rekao da se ja vratim u Beograd nazad. Žena kaže, šta ćeš u Beogradu, imat ćeš problema, neću imat nikakvog. I tu smo bili 2-3 meseca i tu je, njen stric je živio u Čikagu, ženio je sina i poslao nam poziv i vizu da dođemo na venčanje. I otišli smo tamo na venčanje, to nije bio Čikago, nego predgrađe Čikaga, Gary, Indiana, država Indiana, koja se graniči tamo, Gary. Ja kažem, ako je ovo Amerika i ja idem nazad, hladno, vetar, neki duva. Oni baš nisu dobro finanski stajali, mala kućica, neka vetrić, noću, pirka kroz prozor. A ja sam iz Novog Sada imao neke prijatelje koji su otišli u Ameriku pre 2-3 godine pre toga i nisu imali za put novaca. Ja im pozajmio, ja sam onda imao novaca dovoljno i ali dinar nije bio konvertabilan, razumete, tako da ništa, kad sam došao u Ameriku, ništa nisam imao. I onda ja je zovem, zvao se Mika Crnjanski, rekao, Miko, zdravo, ja sam tu u Čikagu. Čikagu se kaže, molim te, ko Boga, molim te, dođi, evo tu i žena stoji, i razumeš, i male, i ćerkica, svi hoćemo, dođemo da budeš naš gost, i Gordana. Mi smo prijatelji, ti si mi pomogao i to ne brini ništa. Ja ću ti srediti ovde papire i tako da razumeš ako hoćeš da ostaneš. A
a ja, ajde, sedemo mi u avion i odemo mi za San Francisco, odemo, on je bio u Alameda, to je jedno mesto na, na moru gore, na, na, kod Oklanda, i odemo kod njega i on imao, imao za čišćenje ovih, ovaj, biznis, čistio restorane i tako. I ja sam tu jednu godinu dana, dok nisam dobio te papire, čistio restorane, tako dobijem 100 ovih dolara nedeljno, dam ženi i tako. I, ovaj, i posle toga, srećom mojom, imao sam kuću na Dedinju gore, kad sam odlazio iz Beograda. Tu kuću kupi jedan generalni direktor Swissera za celu Eriju. I ja ga zamolim da ću mu je prodati, ali da mi plati pare u Americi. U Americi. Na, nisam ja imao račun, nego na ovoga mog prijatelja, na Miku. To je bilo onda ozbiljni novci, nekih 250.000, to je za ono vreme bilo dobro. I ja uzmem od tih 250.000, 100.000 dvojica su pravili neku malu firmu za, za delove, ovaj, za PC borde, za delove, ove komponente za elektroniku. I ja s njima budem jednu godinu dana. I to se meni nije sviđalo kako su oni radili i ja izađem iz njih i upoznao sam se u međuvremenu sa jednim Jevrejom koji je snabdevao nas, te, te sve male firmice sa kemikalijama, sa zlatom, sa tim stvarima što treba da se rade, od čega treba se praviti delovi. I on kaže, ima tu, kaže, jedna koja je bankrotirala, pa ću ja tebi da pomognem, on kaže da ti to kupiš pa ti sam da radiš to. I tu ja uzmem i odmah im dam ime Lika, Lika Corporation. A to je bila vaša prva firma prva u Americi? Prva firma, da. I od toga napravim Lika 1, Lika 2, Lika 3, sve do Lika 6, koja je u Santa Ani, dole u Los Angelesu, pokraj Los Angelesa u Orange County. A kom je predložio taj naziv, vaš otac? Otac je bio u gostima. Kaže, Zine, šta se ti, kako razmišljaš, kako firma, podakle si ti? Si ti Ličanin? Pa jesam, a moram da pokazam da smo Ličani vrlo ponosni ljudi, oni ako, mislim, verovatno ta sirotinja i to tako te napravi malo čvršćim tamo i tako. Kaže, ti si Ličanin, to Lika Corporation, to, to, nema šta. I tako da je ta Lika Corporation, bilo njih 6 fabrika, bila jako uspešna. I ovaj, kako ste došli na ideju da uđete u tu industriju tehnologija, čipovi? Pa, ti su ljudi, da, dvojica su bila, jedan je bio moj komšija i on, baš kuća tu gde sam ja stan imao, mi smo imali stan prvo i on je imao stan isto do nas i deca se igrala, mala moja je bila već tu, šta ja znam, 3-4 godine i ovaj, igrali zajedno i družili se mi i on kaže tu pravi, prave tu firmicu neku malu da im se pridružim, kaže, a koliko će me košti, kaže, pa jedno, kaže 150.000, ja kažem, nemam ja 150, imam 100.000, kaže, ok, ajde, bit ćeš naš partner, i zove se MBC, M, Mandarić, B, Bjorgi, Sikala, Sopa, od toga. I to smo radili, ali nije mi se svidjelo kako su radili, oni su radili pogrešno komponente, oni su pravili komponentu jednu po jednu, ima 48 operacija na, to, na, na tome koje prolaze kroz razne ovaj, fakt, stavove gde se ona na kraju završi. Ja sam rekao, zašto mi to ne metnemo na jednu ploču veliku, sve, sve njih, pa onda radimo zadnju operaciju i sećemo, pa samo zadnju radimo posebno, tako da ubrzamo proizvodnju 40 puta, razume, oni se zapanjili to i tako da to je bilo dosta onako revolucija, naravno, i onda sam ja odšao, sam sam počeo da radim to, uzeo sam im jednog glavnog čoveka tamo koji, s kojim se sprijateljio što je radio, ovaj, vrlo bio važan, i do, nađem još jedno 3-4 čoveka i tako počnemo da radimo, on, taj Jevrej koji je on je investirao u firmu moju, ozbiljne novce i tako da smo s time počeli. I onda smo razvili to i kažem,
Tako da sam 74. već bio finansijski u redu. A tada u kakvom stanju je bila Silicijumska dolina? Tada je nastajala... Sasvim druga je bila, to je bilo... Kad ste vidjeli, kad ste otišli prvi put. Da, to su bili male kompanice kao moja, sve. Oni onda se udruživale jedna s drugom i tako se pravila od njih veća i tako. Sad je sasvim drugčije, sad imate Facebook koji zaposli 10.000 ljudi i blokira sve ostalo, ili Google, ili šta ja znam, te internet kompanije koje dominiraju sada. Onda je hardware dominirao u to vreme i tako da je sasvim drugčije bilo. Mislim, ipak je Silikonska dolina pokazivala, svaka kompanija imala je nešto da pokaže, znate, to je bio IBM, šta ja znam, i tako. Ko je bio vam uzor u tom trenutku, što se tiče kompanija ili lidera? Koje ste se firmu ugledali? Pa bilo je tu, Cisco se zvala firma koja je mene interesovala mnogo i mi smo za njih radili i voleo sam kako oni rade. Ja sam rekao da ću jednog dana hoću da radim sisteme za telekom. Tako da moja zadnja firma koja se zove po mojim ćerkama Sanmina, Sandra i Jasmina, Sanmina, ona je, ušli smo u prvu komponente i onda smo razvili ove sisteme, velike sisteme za telekom. Ta firma je sada na berzi, vredi 15 milijardi, zapošljava 60 nešto hiljada ljudi. Jeste, da. To je jako uspešno. To ste ostavili nakon što ste, ajmo prvo da se vratimo na Liku. Liku ste prodali, ili tako? Liku sam prodao 80. godine. Počeo sam je 71. A šta je bio razlog za prodaju? Završili ste proces ili... Teo sam da idem dalje, mislim, nešto da unovčim novce i da napravim nešto novo kao što sam napravio u Sanminu, znate, tako da... Kome ste prodali? Prodao sam je jednoj firmi koja je, velika je bila firma, jedna elektronska firma, šta mi je sada... Ma ne bi te nazivali, za koji iznos je prodata tada? Bila je prodata za nekih 10 miliona. Za to vrijeme, šta je bio plan sa tim novcem da radite, da otvorite nove firme? Da otvorim novu firmu koju sam otvorio, uzeo sam jednu zgradu, namestio mašine i napravio sam jedan dobar ugovor, isto sa Applom, jer je Steve isto razvio druge stvari, tako da... Sam tu sa njim radio dosta, onda smo radili dosta za IBM i za te velike firme počeli da radimo, tako da smo brzo napredovali. Onda je došao, posle 5 godina mi se pojavio Morgan Stanley da bude partner. U Sanmini? Molim? U Sanmini. U Sanmini, da. I... sa njim sam bio i rekao da će izneti firmu public na stock market. Kako je bila ta komunikacija sa bankarima kad su došli da vam predlože ponudu? Pa bila je dobra, ja sam bio dosta onako fair i straight, što kažu, mislim, ono kako jeste, znate, bili su tu Kinezi, su dolazili da kupe, pa šta ja znam, neki Švajcarci i tako, ali nismo se dogovorili, jer oni su mislili da ja sam desperatan da prodam firmu, ali ja nisam, jer sam vidio da ima još puno mesta za razvoj, tako da sam napravio dobru odluku, da sam napravio partnership sa Morgan Stanleyem i onda smo izneli firmu public i vrlo uspešno je, kao što znate, rekli ste malo pre, radi odlično. Vi ste imali jedan uslov kad ste predavali Sanminu, da na mesto direktora ostane taj čovek koji je... Jeste, koji je... To je zanimljiva priča. On je bio radio u McDonaldu, pravo sude tamo, a njegov stric je bio glavni čistar za moje, onda su bile tri Sanmine u Bejeri. On je to sve čistio i on dođe jedno veče kod mene, kaže, predsjedniče, imam, mali je došao iz tamo Livna, Dubna, odakle je došao, kaže, vrlo dobar dečko, vredan, ima 18-19 godina, radi tamo u McDonaldu, razumeš, da mu se da šansa neka. I on dođe, momčina, onako, vrlo interesantno, jak dečko, voljan da radi,
i kažem ja, ajde, zovem ovoga menadžera te zgrade, te lika jedan, i kažem, ovo je dečko koji bi trebao da malo da ga nauči, provedi ga malo kroz firmu i daj mu da počne da radi. I on, smo radili PC borde u toj firmi, specijalne PC borde sa nekoliko slojeva, smo počeli prvi, multilayere, i oni mu daju, ploče su bile skoro ko ovaj sto i treba da se iseče na makazama. I on mu kaže, ajde iseči tu dve ploče, a ploče su dileruju 50 ploča u jednom. Kad se vratio nazad, ovo je iseko sve da mu da ga zadivi. Ja ga i dan danas kažem kad odem tamo. Ali da skratim priču, onda je on postao, sam ga ja metno da bude marketing, da ide u marketing. I tako da je razvio se stvarno u dobrog čoveka i odličan je čovek, to sve sa mnom i uz mene radio, bio je moj asistent dugo godina i ostavio sam njega i sad... I to je bio uslov, znači možete da prodate, ali da on ostane na mesto direktora i on je i dan danas direktor. Pa penzionisao se i dolazi s vremena na vreme, sad sam bio sa njim na... Kad sam bio u Americi, smo bili na ručku i pričamo i tako, kaže da bi oni volili da ako ja dođem nazad u Ameriku, da dođem na board i tako, rekao, neće, to više za mene, ja volim da idem dalje, razumeš, to sam, odradio sam svoj posao, razumeš, što se toga tiče i moram, ako bi došao, radio bi nešto novo, ne bi to, ali je karakteran je, što je meni bilo važno, da je straight, nema problema, upoznan sam i roditelje i tako. A šta bi je bilo u tom trenutku kad ste zapošljavali nove ljude, menadžere, direktore, šta bi je bilo najvažnije kad ste ih regrutovali? Pa najvažnije je bilo njihovo da su ljudi karakterni, savesni i da vide gde firma ide, glavne ove ljude, razume, gde firma ide, moraju da budu deo toga i da dodaju nešto sa svoje strane, da to stignemo tamo gde hoćemo. Rekli smo, pravimo sada, šta ja znam, 3 miliona mesečno, moramo da izađemo na 10 miliona do kraja godine, razumeš, treba nam to i to da osvojimo. Onda sam, najviše sam gledao ljude da zaposlim u marketingu širom Amerike. Onda sam ja putovao tamo da sretnem ljude gde da ga uzmem iz neke firme i da se nađem sa njim, da popričam, da vidim da li je to i tako da smo imali stvarno fantastičnu marketing službu i smo raširili firmu preko noći. Uvijek ste tražili izazove firme u kojima možete da napravite neki progres, nalazili ste firme ili u stečaju ili u problemima i tu gradili... Stalno, to je ceo život, sve što sam radio i firme i fudbalske klubove, meni je važno da je uzem kad je u problemu dole, razumem? Ne zato da je kupim jeftino, nego da uzmem nešto, ono što je najbolje što nama fali, ono ostalo da sklonimo, razumete? A onda ono što ostanemo, to stvarno vredi nešto, tako da smo puno, to je ubrzalo rast Sanmine, kupovanje tih drugih firmi koje smo kupili. Kupili smo jednu firmu koja je bila veća od nas, ali nije pravila novce, nego su gubili novce i onda smo videli zašto i tako da smo... Kako ste integrisali sad tu veću kompaniju u vašu matiču koja je manja dosta od nje? Pa zato što nije bila skupa jer je gubila novce, bila je u negativi je bila i tako da ne može ona da traži, obično se kupi, plati velike novce kad firma zarađuje, razumete, zarađuje, to je multiple, koliko zarađujete puta, šta ja znam, 20, 30, šta ja znam koliko puta, a ove firme su na rubu propasti. Ona gubi novce i on imala neki 2000 radnika, primjer jedan, a treba joj 250 radnika za ono što radi. Radili su neke stvari koje nisu imali prođu i oni su to uporno radili i prodavali, snizivali cene samo da se drže na ivici nekoj. I onda smo tu firmu kupili, očistili je, priključili je i tako da
sad mi je najpre preko noći je narasla. A šta bi bilo najteže u izgradnji tih firmi u Americi u tom periodu? Šta je bio najveći izazov i vama najteže? Pa morate da znate, leadership je najvažniji, kao i svugde, u familiji, u klubu, ovde svugde leadership, u svakoj jakoj firmi, u jakoj državi, razumete, Amerika primjer je da nema danas jakog lidera, zato ima svakakvih problema i ratnih i ekonomskih i tako. Tako da je to važno od ozgo kako se ide, da se ne može da se ide pravac koji je zacrtan da, i da svi podržavaju taj pravac, razumete, ako neko počne nešto da vrda, onda kvari to. Mislim da je najvažnije da se zna gde idemo i da je jaki ste onoliko koliko ste ljudi koji, s kojima se opkolili u poslu. Tako da sam uvek gledao, tu mi je bilo mnogo lakše nego, mislim, to je posebno, futbal je posebna priča. Doći ćemo i do futbala. Da, lakše da dovedem, jer smo bili ambiciozni, imali smo dobru reputaciju, pa smo lako dovodili ljude iz drugih firmi koji su bili dobri ljudi i tako da je, mislim da je to bitno bilo. Imali smo ne samo taj dečko koji je došao iz ničega i odšao u pravom pravcu, nego ljudi koji su već takvi bili, radili u drugim firmama, mi smo ih priključili nama. Da, rekli ste da je bitno okruženje, kako su bili preduzetnici uspešni koje ste tada upoznavali, od kojih ste učili, ko su to bili? Pa imao sam ljude, uvek sam želeo da zaposlim ljude koji čak šta više znaju više nego ja što znam, razumete, koji su iskusniji, šta sam ja došao, klinac iz jedne Srbije, šta ja znam, iz Like. To su ljudi koji su već tamo bili, koji su bili uspešni ljudi, ali nisu imali progres u toj firmi da napreduju. Tako da te inženjere sam doveo. Onda sam doveo, isto sam iz Slovenije, iz Iskre Kranja, imali jedno 50 inženjera, smo doveli. To su bili vrhunski inženjeri, kreativni, veliki radnici, to ja i stalno petak kad dođem, onda odemo na piće neko ili tako se družimo malo, to smo imali uvek petak od 5 do 7 sati druženje, pitam ih, pa kako ste to napustili firmu, vi ste, kako to što radite ovde kod nas, to radite fantastično, svi se hvale, ovi menadžeri koji su im bili menadžeri, kaže, to su, kaže, fantastični ljudi, oni kad im daš da završe jedan posao, oni ga završe u rekordno vreme i naprave ga perfektno i tako. Pa kaže, nismo videli budućnost našu, razumete, bili smo samo radnici tamo i to nas, ništa nas ne čeka, ne vidimo tamo, što kažu, neki magnet koji nas vuče da idemo, da budemo, da imamo progres. Ne vidimo progresa za naš život i tako su ostali tu, su dobili papire i neki su još uvek tamo u Sanmini od njih. Kada ste prvi put upoznali Steve'a Jobsa? Pa upoznao sam njegovog materials menadžera s kojim sam igrao fudbal, taj smo igrali u jednom nedeljnom društveno i tako, Lee Stalkup se zvao i s njim sam igrao, on je bio materials manager kod Steve-a u Apple-u i onda mi on kaže, ajde dođi da vidiš, da vidimo, mi dajemo tvojim konkurentima da na neke poslove dođi da vidiš da uzmeš to i tako. I onda znači preko futbala spojio si biznis. Pa jeste, tako da. Dobro, nije to bio neki futbal, to se podelimo na dva gola i onda ko pobedi, ko izgubi, onda idemo u picu, da jedemo picu i pijemo pivo, on plati. A Steve Jobs nije igrao, nije? Nije, on Steve je bio samo biznis, njemu je glava samo radila kako će da kreira novi produkt. I kako je bio taj prvi utisak kad ste se upoznali, kad ste krenuli da... Bio je vrlo onako odmeren, znate, Steve nije nikad bio neki da...
za neke šale, ali ja sam ga voleo kao takvoga, mislim, bio je i tako, gde stanuje, blizu smo relativno i stanovali, kuće gde smo imali već kasnije, kad sam ja se malo ušao u novce, kupio lepu kuću, tako da je i to bilo blizu i tako da smo se tu nekako sprijateljili i viđali i tako, kad god odem ja kod njih tamo u vezi posla, ja pitam da li je on tu, samo da mu se javim, ja tako sam ratam, ajde, sedi, popijemo kafu i tako. Čak i u njegovim poslednjim danima bili ste tu i posle njegove smrti vi ste ostali u kontaktu sa njegovom porodicom, da. Pružali podršku. Da, žena ima jahtu koju još uvek koristi kad dođe u Dubrovnik, tamo vidi se njena jahta kad prolazi tako ispred naše kuće koja je na samoj vodi. Unutra kad se ulazi unutra u Dubrovnik, da. Tako da, šta će Jana, mislim, nije se udala, nije, još uvek je u žalosti, oni su bili jako vezani i tako. On mi je rekao, džaba sve što imam, džaba tri jahte, kad nemam ono glavno. Glavno nemam. Kaže nešto, kažeš, sve kupimo sa novcem, Milane, ali jedno ne možemo da kupimo, ja to nemam. Šta je to, Stivica, ti nemaš, kaže, zdravlje. Health, to kaže, ako nemaš, nemaš ništa. I to je istina. Tako da je tu, mislim, smo bili u beloj kući, supruga i ja, pozvati bi na večeri. Regalno se pozvao. Da, prvo, kad sam ja osnovao 80. godine kad sam prodao Liku, onda sam odmah osnovao Sanminu. I tu za te dve godine teško bilo, došao je, bio je onaj Carter, mi smo ga zvali Peanuts Man, jer je radio sa ovim Peanuts, šta je, kako se Peanuts zove? Kikiriki, ili nije ono da. Kao kestenje. To je radio i digo je takse ogromno, 70%, kamate 25%, ne možeš da kupiš mašinu, jednu nema šanse da je kupiš kad moraš da je platiš toliko i banka ne ti daje kamatu, ali ti 25% naplaćuje. I onda je došao Reagan 82. godine i sve to očistio. Ronald Reagan, on je moj miljenik. Još uvek stoji njegova slika u kancelariji gde sam ja bio u Sanmini. Očistio je to i mi smo krenuli za 84. godine, smo imali već fantastično. A vi ste dobili nagradu preduzetne godine u Americi? Da. I bili smo u beloj kući supruga ja na večeri, tu je kod Reagana. I Nancy, žene njegove. I kakav je tu utisak bio? Ljudi su sporavali, on je glumac, neće biti dobar predsjednik. Ne, on je kao čovek. Kad s njim pričate, to kao da pričate sa svojim ocem, sa svojim najrođenijim, on takav ima neku toplinu vam daje, jako je fin i onako lagan za priču i to, da ti da savjet ako treba i tako, ali sve onako, osjeti se poštenje, neka dobrota iz njega što izlazi. Tako da su ga volili ljudi, vrlo je bio popularan. Voli su ga, Englezi su ga najviše voli što se tiče stranaca. Margaret Thatcher kad je otišla na onaj Falkland, on njoj kaže, Maggie, šta ga joj treba, šaljite avione, brodove, sve joj šaljite tamo, da. Da, strašno. U Americi niste imali dovoljno ljudi da igrate fudbal rekreativno i rešili ste da dovedete fudbal u Ameriku. Pa volim, ja sam iskreno da vam kažem, bio najveći talenat sveta, svih vremena u fudbalu. Samo šta je bio problem, sedio sam na klupi jer treneri nisu prepoznali. Oni su krivi bili za to. I rešili ste posle da ispravite to. Ali nismo mogli da isprave, ni oni ni ja.
S kim ste se tu udružili da dovedete fudbal u Ameriku, gde nije bio popularan, gde imaju svoje sportove? Jeste, nije ga bilo uopšte, ali ne samo to. U Silikonskoj dolini, u Severnoj Kaliforniji, nije bilo ni jednoga kluba. Gore je bilo u San Francisco 49ers, u Oaklandu su bili košarka, bejsbol, sve je bilo tamo, a kod nas ništa nije bilo. I onda su tu mene pritisnuli Lamar Hunt, koji je bio najbogatiji čovek Amerike sa uljem što je radio. Umro je, nažalost, bio je fantastičan čovjek i bili smo jako veliki prijatelji. Imao je fudbalski klub u Dallasu. Američki fudbalski klub. Sad je prešao u Kansas City. Mali Nick, sin njegov, koji je skupio nama lopte kad smo igrali tenis kod Lamara. On vodi taj klub. I onda su došli, bio je Henry Kissinger, bio je jedan čovjek iz Engleske koji je bio u federaciji, radio Engleskoj u fudbalu. I onda su, ali niko nije bio koji je bio iz fudbala. A su svi imali tu želju i neostvarene fudbalske snove, igračke, Kissinger? Kako nisam. Malo ljudi ga zna kao ljubitelja fudbala, najpoznatiji diplomata. Bio golman, bio, volio je fudbal, da. Bio je strašan čovjek, je bio vrlo interesantan čovjek, da vam iskreno kažem, baš kao što je bio pametan i to. Pa smo zajedno išli da pregovaramo za ove igrače, kad smo se svi dogovorili da ne trebamo nešto da ubacimo, da vidimo šta je, onda smo došli na ideju da dovedemo najveće zvezde sveta u tamo i da u svaki klub probamo da metnemo po jednoga. Peleta smo metnuli u kosmos i šta ja znam, onda smo otišli on i ja u Holandiju da po Krojfa. I on kaže, ti razgovaraj sa njim, on meni kaže, dobro. Ko on kaže, Kissinger ili? Kissinger, da. I ja seo sa njim, razgovaram i on mene davi, mene, ja njega, nije mi se svidjelo, me je ubeđivao da mora trenera da vodi sa sobom, Rinus Mikkelsa, koji je bio fantastičan svetski trener. Ja sam rekao, i mi imamo već trenera, razumeš, znaš, tu gde on treba da ide, u Los Angeles. Ne mogu ja sad, zato što ti dolazi, da sklanjamo trenera, znaš, i tako. I ja rekao, dobro, ja ću razmisliti, ja njemu kažem i odemo da večeramo i mene Henry kaže, šta si tako dole? Pa kažem, nisam zadovoljan, nisam dobio ono što zaslužujem, razumeš? U pregovorima. U pregovorima. A on kaže, Milan, look at me. Znate engleski? Look at me. Kaže, you never get what you deserve, you get what you negotiate. A on je, ko je najveći negocijator? Najveći pregovarač sveta, Henry Kissinger. Ja ga gledam, kaže, pa a što ti nisi, kaže, pa zato što hoću da ti, da tebe prelomim u to, razumeš? Jel pregovarao on u tim susretima futbalskim, da dovodi igrače? Da, bio je aktivan. Znači, pored diplomatije, bio je i scout? Nije bio scout, ali kad je trebalo da ide na sastanak, da se završi, on je uvek bio tu i voleo je fudbal jako. Šta ste još od njega naučili, bar u tim pregovaračkim stvarima od Kissingera? Šta ste još naučili? Ja uvek sam mu rekao, ne, on neka ide samo kad golmana dovodimo. Da, njegova specijalnost. Da, to je njegova specijalnost. On nije voleo to nikako, kad mu kaže. Se kaže. A šta je mu bila specijalnost? Kažem, golman, da, njegova specijalnost. Ne, da razgovara sa ljudima. On imao je, naravno, on i dan danas možda... 99 godina. Da. A šta ste još od njega naučili u pregovaranju od Kissingera? Da pustiš da drugi priča. Što više. Što više da mu ne upadam u reč, da ga pusti da kaže svoje i da samo studiram to što je rekao i na kraju da kažem svoje, da probam da ga... Na bazi njegovog razgovora da probamo da zasnujemo zaključak, ali u našu korist. Doveli ste Georgea Besta i s njim ste izgradili prijateljski odnos. Molim? U Ameriku ste doveli Georgea Besta i s njim izgradili poseban odnos. U toj grupi je George Best došao je kod mene, da. Ja sam govorio, bili smo s parom, smo se sprijateljili, njegova žena Anđa i
i Gordana moja su postale velike prijateljice, a Đorđe je bio spadalo kakvog svet nije vidio. Voleo sam ga, obožavao sam ga, ali sam morao uvek da uzmem posle za smirenje nešto. Bio temperamentan? Nije bio toliko temperamentan koliko je bio. Voleo je sve ko đavo, sve što ne treba. Primer jedan da vam kažem. Ja ga piće toga, eto, to je voleo i ja kažem kod Anđe, Anđu, idemo u Lake Tahoe gore u Nevadu na kockarnicu da idemo, ja ću uzeti rentirati privatni avion, pusti nas da idemo malo. Kažu, hoće li da mi obećaš da ga nećeš pustiti da pije, da ne sve ako počne da pije, gotovo je onda, neće, ne, George, nećeš, bos, on mene bozove, kada nema šanse, kakve ne. I odemo mi tamo u hotel, stojimo jedan pokraj drugoga s torbama da se registramo, ispred nas troje četvro njih i ovaj, ja gledam tu, nema George, gde je on, ja odem tamo, zamolim ovu žensku, kaže dajte molim vas, pejđujte mi George Besta da dođe u recepciju, ona, Mr. George Best, please come to reception, immediately. Nema ništa, ja onda odem sam, ono velika sala, kockarnica gde je to ogromno, nigde ne mogu da ga vidim, ništa nema, ja se naljutim, registrujem oba dvojicu, u jednoj sobi smo bili i odem gore u sobu, ubacim stvari, onako u cipelama samo legnem na krevet i ljut ko pas, jedno sat vremena neko na vrata, kuca, ja otvorim vrata, on stoji, drži flaše šampanjca ovako i dve male plavuše od 23-4 godine, ne zna se koja je od koje je lepša. Kaže, boss, I work for you today. Kaže, ja sam danas za tebe radio. Kaže, ti uzmi kojeg. A ja njima kažem, uzmem jednu flašu od njega, kažem, devojke, evo vam flaša i hvala vam što sam pravi društvo, idite. Njega dovedem i kažem, you son of a bitch. Kažem, i takve stvari, razumeš. Ali on, ništa, on mene zagrli, poljubi me i idemo dalje. Bilo je teško ispratiti ga. Puno je. Gol godine koji su vrtili godinu ili dve godine u Americi koji je on dao, to je gol bio kad je smo igrali protiv Kosmosa ovaj, i tu je publika došla naravno i zbog njega i zbog Peleta. I nema njega, ne stiže on na, nema ga, ja poludim, zovem ženu, Anđela, gde je George, kaže, otišao je u pola 11, ja otišao od kuće, znaš. Ja nema, šta ću, trener dođe, kaže, predsjedniče, kaže, mora da ga skinemo sa liste za koju dajemo sudijama, kaže, moram da metnem nekog drugog na tu listu, nema ga, ne mogu ja. Kažem, čekaj, šta će stići, pa kaže, 15 do 2 igrači za 5 minuta moraju da izađu na teren. I ja odem, dok ja kažem, ok, čekaj, sad ću se vratiti, ja odem malo da vidim tamo, popnem se tamo da vidim šta se dešava na parkingu, vidim, on se izvlači iz kola i dolazi, hej, boss, how are you? A ja, ljut ko ris, kažem, George, why are you doing this to me? You know, ja kažem, vidi koliko je pun stadion, ne mogu ljudi da uđu unutra, hoće dođe da te vide, da gledaju te, ne možeš da igraš sada, nisi na listi. Kojoj listi nisam? On pravo među sud, tamo kod sudija kaže, metite me na listu, odmah hoću da igram, razumeš i to. A on se vratio iz provoda? A? On se vratio iz provoda, George Best. Pa bio, nisam ga ni pitao, neću ni da ga pitam, nekako. On na tu listu i on polako izađe zajedno. I posle 20 minuta uzme jednu loptu na polu, tu na polu vremenu, ili više bliže naši 16 skroz, a imali su dobar tim, imali su ove Brazilce neke i sve to, i on skroz do golmana i dođe do golmana i stane ovako po loptu, kaže ajde uzmi loptu i golman se baci u noga, samo skrone i okrene se leđima, i petom loptu ubaci. I to su vrtili celo vreme, eto, to je on. I onda dotrči pred moju ložu, kaže, aha, sam ti rekao, da. On je, George Best je čak i ime svom sinu dao po vama. Jeste, dao mu ime Milan, da. Nije samo on, imao sam u Portsmouthu. To je zanimljiva priča. To je, sad sam se bio uplašio kad idem tamo, rekao,
šta ako dođu te mame pa me napadnu tamo, a ja nemam veze. Mene novinari stalno zezaju i kaže, kako toliko Milana, kaže, ste vi tu učestvovali? U Engleskoj ima, koliko je tad bilo, stotine porodice davalo svoje deci ime Milan? Ono, te godine koliko se beba rodilo, muški dobili su ime, dali ime Milana, kad smo mi ušli 2003. u Premier ligu, 2003. godine. I sad 2003. sam otišao, sad to oni su momci 17-18 godina. Vidio sam troje, četvoro su došli da mi rukuju i da me... Da ste rekli, ja nemam ništa s tim. Nisam rekao, to sa novinarima, rekao, nemojte se zezati, ja nemam ništa s tim, rekao, nemojte praviti gluposti, rekao, jer neće pomoći ni meni, ja, ni vama. Znaš, tako da nikad nisu bili su, novinari su bili, engleski su... Stvarno. Sad ćemo da dođemo do tog dijela, kako ste, ko vas je odveo u Englesku i u pa ja taj sam, futbol? Ja sam bio tada u Nici i te godine smo osvojili kup Nice. Bili ste vlasnik Nice, kupili vlasnik ste Nice. Vlasnik Nice, da sam bio, naravno. Gde god sam bio, bio sam vlasnik i predsjednik u svakom klubu. I to 100%-ni vlasnik. Molim? Jeste bili 100% vlasnik? 100%, da. Ovaj... Ne, U Belgiji ili? Ne, u Belgiji sam isto bio, imao sam kontrolu u Belgiji, ali u Sloveniji je bilo društvo, pa sam ja jedini preokrenuo da mora da bude, ja sam rekao ne mogu ja da imam odgovornost, a da nemam vlast, nema šanse, razumijem, pa imaš vlast, predsjednici kluba, pusti ti to, ja moram da budem vlasnik. Vlasnik moram da budem, to moja svojina, ja mećem svoje pare unutra, dovodim ljude, zapošljavam ljude, dajem njima ovaj obavezu prema njima, razumeš i to. I onda smo uspeli nekako da 74 bude privatna svojina, a 26 društvo. Tako da je to bilo to. Inače, u svim klubima sam bio u Nici, naravno. Nica je bila prvi klub koji ste kupili? Nica je bila prvi klub koji ste kupili? Ne, bio je... ovaj Standard Liež, pa Charleroi, Nica, Portsmouth. I onda ste prešli u Premier Ligu. Ali pre toga sam bio u Americi, sam 10 godina bio i dan danas taj klub igra u MLS-u, San Jose Earthquakes. To je moj klub bio, to je u Silikonskoj dolini klub, jer su me Lamar Hunt i svi su već hteli da idem u San Francisco, već su dali bili ime klubu da bude San Francisco Hearts, zato što je ona pesma I left my heart in San Francisco. Ja sam rekao ne, onda ja neću da idem, a ja sam onda igrao u amaterskom poluprofesionalnom klubu, samo da je to bio, znate, ono, klub ovih, kao naše klube je Greek American, onda šta ja znam, Croatian American, tako da su takvi klubovi bili, ja sam igrao i onda su oni znali da treba im je neko koji iz futbala, razumeš, da bude u vlasništvu klubova u ligi. Tako da su oni mene tu ovaj rekrutovali odatle. A kako se primio futbal u Americi? Da, vaša misija da dovedete futbal u Ameriku, kako su Amerikanci to prihvatili? Pa bilo je, gradonačelnik je bio fantastičan jer je to prvi profesionalni klub koji je došao u taj deo. To je, tako da je meni bilo mnogo lakše, smo doveli profesionalni klub. A i tu je bilo ovaj puno Latina dole u tom delu, San Joseu i Santa Clara i u tome. Puno Latina, Meksikanaca, Kolumbijanaca, tako da oni ipak su imali neku viziju futbalsku, tako da sam ja to želeo da bude dole tamo. Zbog toga najviše, a i zato što sam, moja firma je bila tamo dole, u tom delu. Tako da teško je bilo, znate, prihvatiti, jer oni su imali već svoje klubove, imali su američki futbol, bejsbol, basketbol, razumete, i malo hokej, 95% i 5% ostalo. Tako da je teško, tako da smo došli sa onom idejom da dovedemo superstarove, onda to jednu godinu dana je funkcionisalo kako treba i opet je to stalo. I šta je problem bio? Fundamentalni problem kao svugde, kao u Italiji, što je Calcio pao dole, stadioni,
morate da imate fudbalski stadion da bi ljudi došli, da imaju tamo da lepo sednu kad uđe unutra, da im je komotno, da kupe na poluvremenu šta treba i tako. I onda su počeli oni da grade stadione i sad MLS ima jedno 10 fantastičnih stadiona. Sad će tu biti svetsko prvenstvo, u sledeće bit će tu i u Kanadi će biti samo dve utakmice, ostalo će sve biti i dole će biti dve utakmice u Meksiku, ostalo će biti u Americi, da. Spomenuli ste Peleta koga ste doveli, on je skoro preminuo, kakav je odnos sa njim bio? Evo, to je bilo, on je strašan čovek. Evo, samo jedan, da vam ispričam, jedan. Bili smo u Torontu na konferenciji vlasnici, on je bio gost naš. Kad se završila konferencija, naš sastanci se završila, tu je medija, njih 50 oko Peleta, naravno. Ja izađem, mene žena čeka tamo jedno 20 metara da idemo na ovaj večeru, jer je trajalo negde do jedno 5-6 sati i čeka me tamo i ja odem tamo, pozdravim se s njom i okrenem se, vidim iz grupe Segura, Pele, da izađe napolje, ide pravo kod nas. Pozdravi se sa Gordanom mojom i sa mnom i kaže, kako su moje dve prijateljice, Sandra i Jasmina? To je pre dve godine bilo kad je on došao pa je vodio, pa smo išli na Santa Cruz na pesku tamo, vodio i kupio im sladolede i sve i oni su ga obožavale, su ga one njih za ruke vodi tamo po plaži i tako. I on je posle dve godine, umeđu vremenu je sreo sigurno 1000 druge dece, kakav je to čovek bio i mozak. I to ja sam se zapanjio, rekao, Pele, how did you remember that? He said, I always remember people that I love. Pa kažem, how many people you love? He said, the whole world. I love the whole world. I tako je istina bilo, da on je stvarno znao je da voli i bude svakome da kaže lepu stvar i to je, on je bio fantastičan čovek. Svi su ga, pa ceo svet, pa videli ste sad šta je, kako je bilo, to je... Oproštaj. Da. A kad ste kupovali klubove, kad ste gledali klubove koje ćete kupiti, tražili ste klubove koji su shodno u problemu? Svi su klubovi koje sam ja kupio u problemu, svi klubovi. Gde je bila Nica tada? Nica je bila u problemu, isto nigde nije bila, mislim, to je bilo, mislim, niko se nije znao, bio neki predsednik koji dođe dva puta mesečno, razumete, na utakmicu i tako. Francuski nisam znao, to mi je bio problem, a Francuzi nisu voljeli da govore engleski, tako da mi je trebalo dve godine da ih nateram da govore engleski. Kako ste to uspeli? Da. A? Kako ste uspeli da ih naterate? Zato što hoće da čuju od mene, ja njima engleski, oni meni francuski, sad ti vidi. A svi su znali engleski, ali nisu teli da pričaju. I na kraju su progovorili kad smo počeli da se malo više družimo i tako da je to bilo u redu. I tu smo osvojili smo kup, to je bio, nije trener, bio moj veliki prijatelj, fantastičan isto dečko, bio je igrač Vojvodine, Silvester Takač. To je davno bilo kad je on bio tu. Kad smo osvojili taj kup, onda Jacques Chirac sedio na klupi zajedno i njegova žena isto sedio na klupi, gradonačelnik Pariza, gradonačelnik Nice, i tu smo sedeli i na penale smo osvojili. Nikad neću zaboraviti kad golman naš zadnji penal uzme, poljubi loptu i onda se ovome da metne i ovaj hoće da uzme loptu, on vrati se nazad na gol, kaže dođe ovom da uzmeš loptu od mene. Mislim, tako neke stvari koje ti ostaju u glavi. I ovaj, i on odbrani taj njegov šut i mi prođemo pobednici kupa. A kup u Francuskoj je daleko veći nego kup da ste osvojili prvenstvo celo. To je za njih najveća stvar. I kako nas je taj Jacques Chirac dočekao, to je bilo strašno. Vodio nas je u njegovu rezidenciju na večeru, tamo ženu moju i mene i njegovu ženu. I počeo tu malo nešto da se udvara mojoj ženi, a meni njegova žena kaže, pustite ga, kaže, on sam pričao, on kaže,
ništa. I mislim, tako, posle smo pričali malo o svemu, o fudbalu najviše, naravno, da šta idem dalje. I onda je posle tog, posle mesec dana, George došao u goste kod mene. Ja sam imao stan onda u Monte Carlo, on došao tamo. Kaže, daj da vidimo ovu Šveđanku, devojku od princa. Pa kaže, George, treba da se uda za njega. Pa nema veze što se uda, pa možemo da vidimo, da isprobamo, da mu kažemo da li treba da se ženi s njom ili ne. Kaže, ti si bolestan. Tako da. I šta bi tad rekao, dođite u Englesku, zašto ne dođete? Kaže, predsjedniče, Engleska je za vas, evo imam fantastičan klub, Manchester City gore, veliki klub, to da dođete vi da napravite, da ispeglate da to, ko što vi ste, jer napravili ste to i u ovome... Nici, standardu. Standardu, u Charleroi, u Nici, razumeš, i to ćete vi da uradite i to. Pa kažem, idem da vidim samo, znaš. I ja kažem, budi tu, idemo za vikend, idemo tamo. I ja osio tamo, ta bila je subota, utakmica bila. I, znate kako je u Engleskoj pun stadion. Gore sve to lepo. Tu sam proveo dosta vremena, razgovarao sa ljudima ovom onom, onda sam vidio da je to sve zamršeno, da je to, ne zna se ko je, svaki ko od njih koji dođe da me upozna, on je gazda kluba, razumijem, tako da svi po procenat. A? Svi po procenat. Da, da, da. Onda sam ja vidio sebe tu, da nije čista situacija i da neće, ja kažem, George, nije ovo za mene, kaže, da, sa mnom je bio jedan Englez koji je iz Amerike došao, koji je bio u mom klubu, igrao za mene u San Jose Earthquakeu, Bob McNabb. I Bob kaže, Milane, ja sam dobio podatak, kaže, to je fantastičan klub, dole manji je klub, ali je, kaže, to je, kaže, publika i to da vratiš nazad ti, da uspeš tu, da napraviš ikakav uspeh, kaže, to. Da skratim priču, mi smo, sam otišao dole i to je... To je bio Portsmouth. Portsmouth, da. I to se... Pobeđivali smo utakmice, publika pevala Milan, there is only one Milan, we love you, i to tako. Kad smo osvojili, kad smo ušli u Premier Ligu, to je bila ludnica sa autobusom onim po ulicama, kiša je padala, ali ovako bile hiljade, ne znam, bilo oko 50-60 hiljada ljudi je izašlo napolje. I oni pevaju Milan, there is only one Milan, a moj unuk mali kraj mene stoji i plače. Šta ti je? Kako oni kažu, there is only one Milan, my name is Milan. I ja zovem Sandru moju, ona bila dole, pošto bili smo gore na spratu u autobusu, otvorenom gore, ona je sedla, kažem, daj vodi ga dole, plaće tu, ne mogu ništa, on plaće. Mamo su zlatnu bistu napravili tamo, zlatnu bistu su napravili. Jesu to sve i onda, kad uđete, stena imaju, steni su sa zlatnim slovima ukresana slova, svi koji su nešto napravili dole, oni su bili pomorska sila, onda oni... Tu je bio Churchill, Montgomery... I Mila Mandarić. Pa bio je Diana, bio je princ koji je bio tamo i moje ime dole Milan Mandarić i pokraj ključevi od grada. Zanimljiva ta filozofija da ste vi hteli da budete vlasnik 100% kluba i da ste i tih 5% kluba platili skoro pa kao 95%, samo da biste bili 100% vlasnik kluba. Da. Zašto je to bilo bitno da budete vlasnik 100%, a ne 95%? Pa zato što ako napravim neku odluku, hoću ja da budem odgovoran za to, razumete? Pa ako nešto nije u redu, da mi neko, ja ne volim da mi neko tu gunđa da to nije u redu, da hoće on da učestvuje u tome i tako ja. Ako imam vlast, ako trošim svoje novce koje sam ja zaradio, napravio na starom od način, zaradio sam ih i ja hoću da ih trošim i kako ja hoću i da dovodem koga ja hoću i da budem odgovoran za to. Tako da mi je
trebalo 100%, možda je to bila neka i obsesija s moje strane, možda je, mi je bilo dovoljno da imam 51%, ali ne, ja sam uvijek želeo da imam 100% i gotovo. A koji su bili ostali vlasnici tada kad ste ušli u engleski fudbal, vlasnici ostali klubova u Engleskoj? Isto Leicester, kad sam uzeo Leicester, bilo je 45 ovih shareholdera koji su svaki je metnuo nešto, sve ljudi koji su relativno bogati metnuli po nešto unutra, ovaj, držali to godinama, ali klub je bio dole u Championship ligi, to je druga liga. I nigde, i tu se mučio dole, i onda sam ja, ovaj, igrala je tu ovaj Engleska protiv ili bila Jugoslavija onda u to vreme 99. ovaj 2004. 2005. Nije tada. Nije? Nije. Srbija bila? Da. Onda je Srbija igrala. I bio je, znaš ko je, bio je ovaj, kako se zvao, veliki trener naš koji je bio u to vreme sa Acom Bradovićem i sa mnom je sedio stalno u Maderi. Miljanić. Ha? Miljanić. Miljan, da, Miljan je bio, da. On je bio i s njim sedimo autobusom, idemo na utakmicu, kaže, sad ćete vidjeti pravi stadion kad dođemo tamo. Oni ga završili pre godinu dana. Stvarno je fantazija od stadiona. Mi tu u loži gde smo sedeli, gledali utakmicu i to meni ostalo u glavi. I kad su ovi kao nisu bili zadovoljni, nisu, neki su teli da metnu, neki nisu teli da metnu na kraju godine novce koje su trebali da metnu, kapital, novi kapital. I ja ovaj, nađem tamo neku vezu da razgovaram s njima da bi oni prodali Leicester. Oni jedva dočekali, nađu se sa mnom i da im platim njihovu investiciju, koliko su oni investirali, šta je jednako, to je bilo jedno 2-3 miliona. Tako relativno, mislim, jeftino. Jedan koji je najbogatiji, njemu se dugovalo neki 500.000, pre toga je prodao za neki 50 miliona, prodao neko i manje, razume, tamo i, ali nije teo da metne u klub. Sedimo mi na prvoj konferenciji, ja se njima zahvaljujem i da im kažem da ću ovaj, da napravim klub kako treba, da će on imati zasluge jer su ga održali, razumete, ipak u teškim vremenima i predali mi ga ovaj, tako da mogu ja na bazi što su napravili da zidam. Kazem, pričekajte malo za novce, razumete, trebaju mi novci, sad sam, imam koliko mogu da uzim iz trasta ovaj, godišnje ili mesečno, treba malo da prođe vremena. A ovaj jedan kaže, ja ne mogu da čekam, taj koji najviše novaca ima, ovi svi mali, kaže, nema problema, dignu ruku, samo on kaže, treba, kaže, ok, dođite sutra, onda kod mene vama ću da isplatim. Ako nemate, no, ako ste bez novaca i stvarno ste u nuždi, ovi svi počeli da se smeju jer znaju da ima novaca. Sutra dan je došao da mi se izvine, kaže, ne, kaže, ja bez veze sam mislio da idem, ali kad ste vi završili vaš razgovor, onda sam vidio da ste vi stvarno čovek dobar koji ima dobru želju da napravi tu, ja ću da čekam i ne brinite ništa. Takve stvari su mi se dešavale, ali je ovaj Leicester isto je bio zahvalna, publika je bila fantastična. Šta ste radili vi u klubovima kad uđete, kupite novi klub, šta ste radili to pa da se napravi progres? Imao sam svoj zakon. Moram da idem da vidim gradonačelnika, da mu kažem za čega, zašto sam došao, šta je moja ideja, šta je moj cilj, šta je misija, da mi treba njegov support, jer bez toga ne mogu. Pa sam onda otišao u savez, da se predstavim u savezu, ko sam, šta sam, da to isto, da se nadam da će da imaju uviđaje u sve šta radim, da radim za dobro kluba. I onda sam tražio da mi se predstave ovaj vođe publike. Vođe navijača, da. I onda sam s njima seo i pričao, rekao sam, momci, ja sam došao tu, ja nisam došao za ništa drugo nego da napravim vama dobar klub. Ja sam došao,
to je vaš klub bio i vaš će klub uvijek da bude, jer vi ste tu, vi ste vlasnici kluba, nisam ja, ja sam došao da vama pomognem tu, a ja mogu samo da vam pomognem ako ćete, dok sam ja tu, da radimo zajedno u istom pravcu. Onda sam im rekao šta je važno, šta, kako da se družimo i tako da, znaš, oni odmah kažu, nema problema, predsjedniče, tu, mi smo uz vas i tako i tako. Jeste se mešali u posao trenera? Posao trenera, jeste se mešali? Jesam, menjao sam trener dok nisam našao pravoga. Kad sam našao pravoga, onda ga nisam menjao. Sve dok nisam došao do Harry Redna, pa kad sam došao do Harry, onda sam vidio da imam pravog čovjeka koji ne samo zna fudbal, s kojim možda se razgovara, koji ima viziju, razumeš, koji zna tačno šta nam treba, i bio je sa mnom do kraja dok sam bio u Engleskoj. Ušli smo u Premier ligu zajedno i svugde smo bili zajedno, tako da smo osvojili kup i sve to. Sam prodao, Portsmouth sam prodao Rusu, jednom mladome čiji je otac bio vrlo bogat čovjek, ali je trgovao sa oružjem i onda je ušao u probleme posle godinu dana i on je morao da pije pritisak njemu, na njemu da proda klub, i prodao ga je nekom tamo čovjeku koji nije baš mnogo znao, rasprodao igrače i onda je Portsmouth otišao. A šta je dole tu, što se tiče vlasništva, taj problem, to što ste rekli, da oni biraju, ne može svako da dođe da kupi klub u Premier ligi, u Engleskoj, ne, već mora da prođe. Nema, problem. Mora da bude, to se zove fit and proper person. Fit znači da ima novce za to što treba da radi, mora da metne depozit minimum koliko je, ja sam metno kao 3-4 miliona koliko je ovaj budžet za prvu godinu i za početak druge godine, a proper da njegova ovaj životna priča čista. Znači da nije kriminala. Da nije kriminalac, da nije prevario, izvaro ljude, da nije u prethodnim klubovima napravio brljotine i tako takve stvari ako je bio. E to u Engleskoj. E zato su mene zvali nekoliko njih, Kineza i ovi Rusa, da dođem, jer su čak i Saveza rekli, kaže, oni imaju novce, imaju sve, ali nemaju pedigre. Da, pedigre futbalsko i to. I onda su rekli, kaže, ako hoćete dovete pravog čoveka, zovite gospodina Mandarića, on je tamo u Sloveniji. Jedno dva puta sam išao tamo bio je ovaj Newcastle, jednom je bio Sutherland. Ali sam rekao da ne mogu, da sam dao obavezu Slovencima i da moram da završim posao tamo. I mnogo puta su vas zvali da, to jest koliko puta su vas zvali da dođete u Srbiju, da pomognete fudbal, klubove? Jesu, zvali su me predsjednici, da, to je tačno, i ja sam jedino pomogao Zvezdi. Doveli ste Pixija u Zvezdu. Pixija, pa sam im pomogao, bili su u problemu sa onima Slovencem koji ih je tužio, pa sam ja njega sredio, platio mu tamo i skinuli su to, blokadu tu neku koju je bilo, pa sam im isto pomogao još. Poslao sam im igrača onoga iz Zvezde, kako se zvao, Ranko, što sam ga poslao na bez ičega, da su ga tražili da dođe kod mene, je bio dobar igrač, dobro, nema veze. Ovaj deo kad ste Pixija doveli, to je zanimljivo, kad ste Pixija doveli u Zvezdu, kako je to izgledalo, zvali su vas? Pa Cvele i ja smo bili prijatelji, Cvetković, sekretar kluba onda je bio, i bio je Šale, Šakić je bio predsjednik, to mi smo bili jako dobri prijatelji s jednim i s drugim, i ja sam njima obećao da ću da im pomognem. Onda su oni rekli, imamo jednog igrača, kaže, fantastičnoga u Nišu, traže 200.000, mi nemamo 200.000. Rekli su, ovo je novi Pele. Molim? Jesu li rekli, ovo je novi Pele? Rekli su da je igrač fantazija od igrača i bit će prodat za velike pare. Ako mogu ja to da uradim, oni će da mi, kao da mi daju deo. Ja rekao, neću, mene treba ništa, ja ću to vama da pomognem. I to je pre nek sam odšao, došao sam iz Amerike, svratio sam naravno u Beograd, Novi Sad, bio kod njih s njima, bio i kažem na more, i kad se vratim s mora, ovaj, zvaću novce da mi se pošalju i donosite novce u Niš i dovedite ga.
i ja na moru, a mene cvele svaki dan. Milanče moj, Niška pruga mora da proradi, Niška pruga mora da proradi. I ja onda kažem, ajde pošalji mi mog velikog prijatelja, koji mi je stvarno bio prijatelj i igrao je kod mene fudbal, Pavlović. Pa vi pošaljite mi Paviku dole, razumeš, i ja ću da mu kažem šta da uradi, gde da ide, da uradi, da uzme novce, razumeš, i neka ide dole, on s kime treba da ide i neka plati i dovedite Pixija. I tako je, sam zakopčao to sve i doveo Pixija. Kakav je danas odnos? I sa Pixijem sam bio u velikom prijateljskom odnosu, u Engleskoj je dolazio kod mene često. On je imao velikog prijatelja koji zajedničkog, koji je meni pomogao mnogo u Nici, jer je bio trener Monaka, Arsen Wenger. Oni su bili prijatelji, Arsen je meni pomogao u Nici, jer je meni teško bilo u početku, nisu znali engleski, tako da me on malo pomogao ono što sam trebao da uradim i tako. I onda je on dolazio je u Englesku, je dolazio često. Sećam se, jednom sam sedio u privatnom ovome restoranu sa čerkom svojom, došla je u posetu kod mene i neko iza mene leđa metne mi to, ja vidim dole ko je to, se okrenem, Pixata, otkud ti ovde, onda seo s nama i pričao i tako. I bio sad, kad sam ga prejedno 2-3 meseca, krajem augusta sam ga posetio i tako vidio i tu neke priče su bile, koje mislim su priče, tako. Šta je bio razlog, pričali ste zašto ne dolazite u srpske klubove, Partizan, Zvezdu? Zašto, ja sam rekao i svima sam rekao, vi morate završiti vaš posao, ja ću onda dođem, jer je tu koje, što treba da se uradi, ja nemam snagu tu, niti mogu to da uradim. Vi ste razvili nešto što je možda u jednu ruku dobro, u drugu ruku su vam ruke zakopčane, to su navijači. To isto su me zvali u Hajduk, u Split, rekao, ja obožavam Hajduk, mislim, njihovu tu emociju za klubom i to sve, ali vi imate publiku koju ne mogu ja da kontrolišem. Kako su to Englezi rešili? Ha? Englezi, kako su rešili problem sa navijačima? I oni su imali taj problem? Pa ja, jer sam ja sa njima stalno, sam i kad sam došao, ja sam i okupio, rekao sam to, okupio i rekao sam, ako hoćete budete na strani moje ideje, moga cilja, napravit ćemo klub ono što vi želite. Ako nećete, kažete mi sada da ja vama ne smetam, ni vi meni, da ja ne gubim svoje vreme i novce i da vam ne smetam. Ne, ne, kaže, o, mi hoćemo da vi dođete. Bili su tu, kaže, neki koji, jer ja sam već došao tamo iz fudbala, kaže, dolaze tu neki koji nemaju veze s fudbalom i to, mi ćemo vas da podržimo. I nisam imao ni u Sheffieldu, kad sam odšao, 50.000 ljudi došlo da me isprati, Bog zna kako, razumete, to je bilo. A šta je glavni problem sa Partizanom i Zvezdom, generalno klubovima kod nas? Je li problem, treba da se privatizuju ili... Pa mora biti gazda kluba, pravi čovek koji ima i srce za taj klub i za futbol, razumete, i da se posveti tome, ne može samo da bude da ima titulu. Ko sad sam ja prodao ovima Nemcima, on dođe tri puta mesečno, pa ne možeš ti, ja onog momenta kad sam bio klub, ja sam u kancelariji razgovarao sa svima, svaki da mi kaže šta radi, kako radi, šta mu fali, šta mu ne fali, i onda čujem od njega ko je on, šta je on, da li on za taj posao ili nije, i sredim kancelariju, onda idem sa trenerom, razgovaram da vidim šta je sa timom i tako. Ali nema šta je problem, problem je, ja nisam ovde došao ni sa merodavan da nekoga prozivam, razumete, ali mislim da ljudi koji vode te fudbale da su više skoncentrisani na politiku, jer im verovatno odatle dolaze novci, nego na fudbal, na uspeh toga kluba. To je moje mišljenje. Toga u Engleskoj nema? Mah, nema, kako nema. Može političar dođe, dolazio kod mene, lordovi su dolazili na večere pred utakmicu, da gledaju utakmicu i tako,
tu nema šta, dobro su došli da se mešaju oni u klub, u rad kluba i to, da li ovaj igra levog beka, pa mora da igra na drugoj strani ili takve stvari, da priča mi neko, to nema šanse. A kakav je bio vaš odnos sa ostalim vlasnicima klubova u Premier ligi, na primjer sa Abramovićem? Fantastičan je, Abramović ima sliku moju u kancelariji. Ozbiljno. On, kad je došao, da mi pričam i to, mogu da mi pričam 3 dana o tim stvarima. Kad je došao, prvu utakmicu njegovu koju je igrao, kad je kupio Chelsea, bila je protiv Portsmouta, bili smo u Premier ligi onda. I on i ja dođem, obično dođem ranije u board sobu, to je zakon u Engleskoj, nije zakon nego red, da imamo svi večeru pre utakmice i da su pozvati tim protiv koga igramo i njihovi imaju 100 od 15 mesta i tu pozvali druge goste, gradonačelnika ovog onoga šta ja znam i neke prijatelje i tako. Tu imamo večeru i ja dođem tu utakmicu ranije, 5-6 minuta nego obično i ostavim svoj, uđem unutra u bord sobu, dostavim kaput i onda odem, da odem u marketing da im šta se radi, koliko prodato karata, šta ima novo, koliko, kakva su ove problemi ako ima neki i tako. Uđem unutra, kaže meni Džan, ovaj koji je na vratima, kaže, gospodine Čerman, kaže, tu su unutra pet ljudi, svi stoje u ćoškovima, šta rade tu, ne znam. Ako ja uđem unutra, oni su i ovako neki rovati, Rusi neki stoje. Ja kažem, momci, šta vi radite ovde? Ovaj jedva pola ruski, pola, kaže, gospodin Abramović, protekcija njegova, razumije? Nema ovde protekcije. Ako gospodin Abramović se boji nečega, onda nek ne dolazi na utakmicu. Kako protekcija? Sedimo u onim ložama tamo, one zgrade, ako neko hoće sa snajperom da ubije njega ili mene ili nekoga, šta tu? Reko, nema to, kod nas nema u Engleskoj. Molim vas, ja se vraćam nazad za 3 minute, kad dođem nazad, hoće da bude soba čista bez vas. Ništa protiv vas nemam, ali ne možemo to u Engleskoj. Oni, okej. Dođem nazad, kaže Džan, otišli su. Na poluvremenu Roman dođe, teško engleski, dovede nekog da prevodi, da mi se izvine, kaže, to je naš, kaže, zakon, kaže, ovo je moja prva utakmica, izvinite, kaže, Čerman, nije to ništa bilo nešto protiv vas ili protiv vašeg kluba, nego to tako mi radimo u Rusiji. Kaže, nema ovde da se brinete, ovo ljudi volu fudbal, ovde ste dobro došli, razumeš, sad, kao sa velikim timom i to, jedino nećete dobro proći ako izgubimo, tako da znate. On se nasmeje. Pobedili su nas sa 2-1. I posle ga ja vidim u Dubrovniku, on sa jahtom tamo prolazi i stane tamo i vidim ga. Ja kažem, šta je, gde su, ide, šeta ulicom, ono, na Stradunu, ono, kako ljudi... Puno, bez puno, bodyguarda. On, nema, rekao, gde, nema nikoga, on se smeje, kaže, nema, kaže, to je bilo. Onda priča ženi, kako je to bilo njegovo i tako. On je sad imao ovaj problem ali sa klubom. Ali je, da vam kažem, da je fantastičan kao čovek, karakter čoveka. I pomogao je puno stvari u Engleskoj. Meni je žao to što mu se desilo, ali on će za 1 euro, za jednu funtu da kupi nazad Chelsea. To vratit će se. Samo pitanje dana, da. I jako je onako pravi je muškarac i čovek i nema sa njim, nema problema. Ja sam na zajam uzeo, jednog smo igrača uzeli na zajam, neka je bila ovo, ono, ja njega nazvao odmah, posle 5 minuta, oni su kazali, sve u redu, nema problema, oni reku, nemojte se zebavati, da ide. Za koliko ste prodavali klubove u Premier ligi, kad ste ih postavili na noge, uđu u Premier ligu? Da, pa onda vrede više. Prodajete za više nešto sam i kupio. Koja je to računica, puta 5, puta 10? Ne, ali vidi, on računa koliko sam investirao, koliko je falilo da mi da investiram,
to moram da vratim i onda možda nisam ja preterivao tu. Onda, recimo, ja sam Portsmouth prodao za 30 miliona. On je bio u Premier Ligu. Ili Leicester. Leicester sam prodao za neki 35 miliona, vredi sa 300 miliona. Kome ste prodali Leicester? Strašnom jednom čoveku iz Tajlanda, bio je fantastičan, bili smo veliki prijatelji. Prvo je doveo Sven Goran Erikssona koji ga je finansijski odro. Dovodimo starije igrače i samo da, da uzme pare, uzmu pare i ništa nisu. Ja njemu kažem, više šta radiš to, njegov sin mu isto sa mnom bio prijatelj. Šta radiš, pa taj će, nikad nećeš napraviti ništa, tu se mučiš i da ostaneš u Championship ligi, razumeš, znaš. Daj mi godinu dana da ti pomognem, kaže, svaka čast, evo. I ja dovedem mladoga trenera iz Southamptona, Nigel Pearsona, fantastičan dečko, bio je radnik, čvrst, napravi dobar tim, dobru odbranu, sve napravi dobro i on ode u Premier Ligu i to je to. I šta je, nažalost, šta mu se desilo? Ja sam s njim letio s tim helikopterom bar jedno 7 puta, jer sam isto išao na aerodrom, smo vozili se zajedno. I to veče on sednu u helikopter, on i njegov sin, bila je lepotica ova Tajlanda i njene pratilje i još neki prijatelji u helikopteri i idu. I da krenu, sekretarica trči gore, lupa, kaže, malo me, Top se zvao, kaže, znaš da sutra potpisujemo ugovor, taj, ti mora da budeš to, kaže, zaboravim se, kaže, tata, izvini, nemoj da se ljutiš, moram da idem, da ostanem, ja ću doći avionom sutra prekosutra kad završim to. I helikopter, ovde sad vam ispričam jednu stvar što mene zapanjuje i drago mi da takvih ljudi ima. Ovaj kapetan helikopterom popne se gore i kaže, sad ćemo svi da poginemo, ne mogu ništa da uradim, zaglavila se propeler i počeće, razumeš, eksplodiraće, razumeš, i moramo, ali moram da snage skupimo, moram da imamo snage da iznesem ga napolje, da ne bi, jer ljudi su još dole, izlaze sa stadiona, razumeš, i to na dole, ako padnemo dole, pobićemo puno ljudi, razumeš. I on nekako drži, muči se tamo i nekako iznese ga napolje i padnu dole, svi poginu. Kakav je to karakter bio kada mu je to bilo važno da on iznese napolje helikopter taj, to je za mene, to je broj. Malo ljudi takvi ima. Posle silnih klubova širom sveta odlučili ste da odete u Sloveniju. Otac je pričao da je to Nova Amerika u to vreme. Pa izgleda sam negde napravio grešku kad me ovaj dozgo kaznio. Slovenija je napravila nešto za mene, što možda je i dobro i nije. Ubila mi je entuzijazam u fudbalu. A ne znam šta se desilo, to su meni rekli, nije fair da kažem za Slovence sve, ima dobri, fantastični ljudi, moj komšija je završio na Harvardu, radi u politici, razumete, jedan je od ministara tamo, fantastičan čovek, i on meni kaže, predsjedniče, nemojte se sekirati, jer toliko su ljubomorni bili, jedne novine, te sportske, stalno je tražilo neki problem, nešto da me uvredi, da napravi nešto. I nisu ni jednog momenta dali neki respekt, neko poštovanje. Oni su 23 godine bili na dnu tabele i nigde ih nije bilo. Prvu godinu sam došao, osvojili smo prvenstvo u prvoj godini. I od tada smo bili na vrhu tabele, da li smo osvojili prvenstvo, osvojili smo još 2-3 prvenstva, ali smo bili, ono kad nismo osvojili, bili smo gore, na vrhu drugi, možda jednom smo bili treći, ali smo bili gore. I nikad nisam dobio to poštovanje, neki respekt od njih, tako da sam razočaran jako bio i onda sam jednog dana samo bez veze došli ovi Nemci, doveo i neki tu koji ni dan danas ne znamo šta su, niti su platili, niti su upropastili su
klub duguju novce svima, svakakve gluposti rade i tako da ne znam šta će biti. Sad imam u februaru sa njima tu neku, šta ne znam, razgovor neki da probamo da se dogovorimo kao ljudi, da im se pomogne nešto. Jer taj predstav koji je kupio, on dođe tri puta, dođe mesečno da vidi klub. Onda imaju ovi Dragonsi na mostu tamo koji su od kipovi. On kao s njima razgovara i da su mu oni rekli da on treba da kupi Olimpiju i da treba da uradi. Ja kažem, ja sam 7 godina tu i tu živim blizu njih i nikad sa mnom nisu hteli da progovore. I onda se ona ljutio, sam to rekao, pa šta da kažem, rekao, to je smešno, rekao ja. Isto tako kad je Miroslav Marić me intervjuisao, on me pita kako ste sa Slovencima, pa kažem, pa dobro, ima malo problema, kažem, rekao je da vam ispričam jedan vic što je meni ispričao Slovenac, taj je moj komšija, kaže on meni, kaže, predsjedniče, nemojte, vi ste pravi čovjek, ljudi vas mnogo cene, isto isti na ulicu kad izađem, ljudi bo zna kako se jave, bravo, bravo predsjedniče, odlično, to samo tako naprijed. I kaže, evo vam kažem kakvi smo mi. Kad je Bog stvarao zemlju, on je bio napravio švajcarsku fantastičnu zemlju sa planinama, rekama, šta ja znam, Švajcarsku sa jezerima napravio, došao do Slovenije, gleda dole, kaže, majkom, ovde sam preterao malo, znaš, Bog kaže gore, šta sada radi, poslao je grupu Slovenaca dole da balansira to što je napravio. I ja to ispričao, to oni ne... Najutili se. Ma ne volo, zovu me, kaže, kako vi možete, pa ja kažem, to je vic, kažem, pa vi napravite za Muju i Hasu 40 viceva dnevno i nijedan Bosanac vam se nije požalio. Pa rekao, šta je ovo je vic, to je smešno, smejte se. Jedan kaže, neću da se smejem. Pa ti nećeš, znaš zašto nećeš? Jer ti si jedan iz one grupe koja je pala dole. I više, nikad ga nisam vidio. Osim što mediji u Sloveniji nisu bili blagonaklani prema vama, jesu sabotirali u biznisu? Nisu svi, nisu svi. Bili su samo jedne novine. Te sportske novine koje su... nemaju nikakvog, što se tiče sporta, oni samo pišu gde mogu neku brljotinu, ne samo za mene, za svakoga, da kažu. Evo ga, bio je kako se bio prethodni selektor, kako se zvao, Srećko Katanec. Sećate se Srećka, bio je igrao u Partizanu nekad. Da. Fantastičan dečko i napravio uspeha, bili su u dva u kupa su bili godišnje, osvojili to sve. I čim je izašao oni po njemu, on je ovo, on je ono, sad nam dolazi ovaj Kek, razumete, koji stvarno, dečko je upropastio tim, nemaju tima uopšte, nigde ne mogu se kvalifikuju za nikakav kup, za ništa. I to su takvi ljudi. A kakav je biznis ambijent u Sloveniji za... I su sabotirali tu? Pa tu sam napravio grešku isto i investirao sam ogromne novce, razumete, u nekretnine, u neke stvari. Evo sada vam pričam. To kad sam ispričao advokatima u Engleskoj, oni kažu da vas ne poznajemo, gospodine Mandriću, ne bi vam verovali. Recimo u Kopru kupim zemlju jednu za koju sam dobio dozvolu građevinsku i sve, razumete, da zidam tu. I taj župan, pošto mu nisam učinio ono što je tražio, dao sam mu jedan zajam, pa mu dao drugi zajam, pa treći mu nisam dao. I on se naljuti i pretvori to u park. Bez ikakvog pitanja i bez ičega, razumete. To nema nigde, razumete, da on zemlju moju, zamislite, vi imate zemlju, imate pred sobom baštu, neko dođe, kaže, to nije više tvoje, tu ćemo da metnemo, šta ja znam, javni... toalet, šta ja znam. A vi platili sve? Pa platio nova, 10 miliona me koštalo, primjer, taj projekat. 10 miliona sam platio za njega. I sad je park? Ne, nije. Kad je došao novi župan, onda sam ja napravio kampanju i rekao sam, ajde,
nemoj ti da rešiš da tebe ne bi prozivao neko od njegovih te stranke, napravi referendum. To mi je savjetovo jedan, isto taj čovek, jedan iz politike koji je video sve šta se radi, kaže, od Janše čovek jedan, kaže neka župan napravi referendum, da ljudi idu da glasaju da li hoće park ili hoće stanove. A Kopru fali 3000 stanova, razumete? A tu već ima građevinska dozvola, tu je postojala i pre mene, ja sam još dopunio tu dozvolu da ja radim tu stanove i garažu i sve to da bude stvarno kako treba. I izgubi svoj mandat za sledeće županstvo i tako da sam to dobio nazad. Da ste pitali nekog generalno za iskustvo, dolazite u evropsku zemlju, sređena zemlja, svi to pričaju, pa ambijent jeste, sređen. Pa to je bilo, to je na celoj regiji, to je zemlja koja je u Evropi, koja je sređena, sve u regiji. Nema korupcije, nema kriminala. Nema veće korupcije nego na sudovima. Nema ništa. Muka mi je tu sa sudovima, 15 godina sam na sudovima i dođemo gore, one svraćaju nazad, samo da ne bi otišli u Evropu, ako možemo u Evropu da odemo kad smo gore i ne dobijemo, onda smo sve iscrpili sve moguće, onda možemo da, i tako da mi nisu dali na 15 godina. Tako da sam očajan bio, čak sam sastavio bio i neku pesmicu o tome od muke. Kaže, teško mi je u Sloveniji, a jako mi je hudo, borim se kao časni borac pred nečasnim sudom, ali jednog dana i taj će sud pasti kad se nađe ispred suda časti. I to sam mi rekao, od muke. A vi ste tamo planirali da provedete? Pa nije ni njima bilo lako, ja sam im vraćao nazad jer su bezobrazni bili, razumete, tako da, ali sam klub održao i taj tim koji su ovi preuzeli je tim od svih tih igrača jer oni je zabranjeno, jer ne plaćaju plate, zabranjeno im da dovedu igrača, igraju sa istim timom koji je moj tim bio, razumete, odličan tim, vrhunski bio je. I tako. Vi ste tamo i samo Miloševića doveli. Ja. Nisam se baš mnogo usrećio sa njim. Zašto? Kao trenerom, kao čovekom, razumete, nije imao klasa toga, nije imao poštovanja ni prema predsjedniku, ni prema nikome i tako je malo se ponašao drugčije nego što sam ja očekivao. A bilo su veliko očekivanje od njega. Da. I nije baš neki ubedljivo bio da je pobeđivo u utakmici, šta ja znam, bilo je tu i gubljenja od onog zadnjega u ligi, razumete, pa nerešeni rezultata, ali dobro, mislim nije, ali meni je smetalo što nije imao vaspitanja da razgovara sa predsjednikom, ja ga zovem, on nema on vremena da dođe, da kaže šta ja imam s predsjednikom da razgovaram. Takve stvari, tako da sam bio razočaran njega, ali ja sam ga držao, ovi su ga otpustili kad su došli, oni su već imali svoga čoveka koji mi je pomogao da dođu na vlast, tog Skendera koji iz Osijeka, što je u Osijeku bio, oni su njega zaposlili dve nedelje, je sedio u hotelu, čekao i onda su Savu otpustili. Ali je dobio ih je na sudu, tako da, samo što nisu mu platili, nikom ne plaćaju ništa, tako da će imati problema. Sad sam jedno dva sata proveo sa Savezom, su probali na svaki način, na lepo i ovako, enako, da me ubede da li bi se vratio nazad, da ima grupa koja bi kupila, ali hoće da ja dođem nazad, da budu rekao, nema šanse, ja kažem, ima magarac na led, ide samo jedan puta, ne ide drugi put. Jer se isklizao, padao dole i ubio se, kaže da ne može više. A Čeferin nije Slovenac, je li on mogao tu da pomogne ili? Mogao je, tu sam se razočarao jer ja sam njemu pomogao kad je bilo glasanje za njega. Englezi su
ja sam zvao Engleze, savez engleski koga imam prijatelja koji je predsjednik tamo, i dajte rekao je pravi čovjek, pred njim sam slušao je sve razgovore, to pogurajte ga, kažem, pošten je advokat, znalac fudbala i sve to, navijač je Olimpije i tako. I oni su mu dali podršku, ali nikad nije digao ruku da pomogne negde nešto. I oni će, šta će da bude, ja se bojim toga, jer meni je žao, ipak sam proveo tu skoro 7 godina, potrošio sam jedno 25 miliona iz moga trasta familijarnog, jedno 5 miliona iz moga, gde sam ja imao moje novce van trasta, prodao sam igrače za 15 miliona, znači da je investirano skoro 50 miliona. I oni su to, kad su gledali knjige, kao ja kad pregledam knjige na brzinu, ja kad sam kupio klub, ja ovaj rekao 4 miliona daj mi za Olimpiju i tvoja je. Ja kažem, evo ti sad 3 miliona danas, milion ću ti dati za mjesec dana, samo mi daj malo da pogledam stvari, razumeš, znaš. I gotovo, ošćeno. I tako su svi klubi bili kupljeni i prodati, razumete. To advokati se nađu i ja kažem, to je takav deal, on kaže, jeste taj deal. Oni to metnu na papir, to ispoštuje se, to je gotovo. Ovi su 3 mjeseca gledali knjige i oni su morali da vide koliko sam ja novaca potrošio. Da znaju da možda sam ja preterao, ali umjesto možda 7 miliona godišnje, možda sam trebao potrošiti 6. Ali opet treba imati 6 miliona ili 5, razumete, godišnje, da održite samo to što je sada, a ne da pravite dodatno nešto. Oni su znali to i ja ne znam kojim je, zbog čega su došli. Oni su došli, metnuli su kod notara nekih 850.000 za 850.000 za neke najvažnije dugove koje sam ja rekao moraju da se plate odmah. Ako ne mogu oni da plate, moram ja, ali onda neću da prodam klub, ja sam imao pare za to. I to su metnuli. I potpisali kod notara, ja sam mislio da su ozbiljni ljudi, potpisali kod notara, metnuli su odmah te pare. Oni su morali do 30. marta da metnu novce unutra i nema ih još ni dan danas. Sad me pozivaju da 2. februara, to sam pre 2 dana primio, i idemo na, kako se zove to, medijaciju tu neku, da probamo da se dogovorimo, razumete šta je, kao da su oni našli neke dugove koji su, oni su sve vidjeli, sve su vidjeli koliko su, koji su dugovi tamo koje treba da oni da plate kad dođu. Razumeš, tako da, to mi je gorčina, zato sam rekao da su uspjeli da mi ubiju entuzijazam. Uspjeli ste da američki san ostvarite, engleski san, sve. Ali u Sloveniji francuski, belgijski, nisam u Sloveniji, ne. Možda je to znak da da je Srbija. Vidjet ćemo. Nikad se ne zna što kažu. Nikad se ne zna. Ova Surdulica je slobodna. Znači, a pričali ste generalno da vam je od većih klubova Vojvodina najprimamljivija? Pa to je normalno. Odrastao sam u Novom Sadu. Volim Novi Sad. Otac mi je sahranjen u Kamenici, tamo smo bili juče, Ranko i ja, došao je čovek iz Saveza, vrlo jedan ugledan čovek. Ranko, ja izvinjavam se da ih isključim. Ništa. Smo sa njim imali ručak, pa mi je rekao celu situaciju, šta se dešava u Savezu, još uvijek traže predsjednika za Savez i tako neka bila reč, Pixije, kao želeo, oni se nada ću ja da probam da se kandidujem i tako, ali sam rekao da ne, da me ne interesuje za sada, da sam u problemu vremenskome sa Ljubljanom, sa ovom Slovenijom, da moram to da očistim prvo, jer nije fair prema njima da ja dođem tu da budem sa glavom, a glava mi je tamo. Tako da moram da imam čistu sliku, tako da smo to sklonili za sada. Šta će biti u budućnosti, ne znam, vidjet ćemo. Rekli ste da od velikih klubova u Srbiji Vojvodina vam je najbliže srcu i tu biste došli. Pa jeste, i to ćete me razumeti, odrastao sam tamo.
školu sam završio tamo i odrastao, odoveo me otac iz Like kad sam imao 5 godina i Vojvodina je bila moj klub, tamo su ti svi igrači koje sam ja znao, Ilija Pantelić koji mi je bio prijatelj, oženio se sa mojom bivšom devojkom pre nego što sam se oženio, ona da meni napravi napas neku, da me iznervira, se udala za njega, ali mi je bio prijatelj. I imaju ćerkicu, ali je, nažalost, je umro. Imao je, razbolio se, ne znam, nije od čega se razbolio, neki rak je dobio nešto i umro je, ali bio fantastičan dečko. I kažem, Silverser Takač, koji je bio moj trener, on je iz Vojvodine u Nici, tako da sam bio s Tozom Veselinovićem, koji je bio komšija, dolazio kad dođe ponedeljak, nema novaca, traži zajem od mog oca za nedelju dana dok ne dobije platu, jer je prokockao i onda i mali pošteno dođe petak kad primi pare, vrati mom tati nazad, i tako da je imao, uvek dolazi, tako da je on meni pomogao u Italiji, ako sećate u početku što sam pričao. U Torinu. Da, u Torinu. Tako da je Novi Sad, to sam rekao i sad vama kažem da mi je Vojvodina, mi je u srcu, Zvezdu sam volio u doba Šakića i u doba Cveleta i pomogao sam Zvezdi, mislim i finansijski. Ranko, kako se zvao onaj igrač što sam ga doveo, ja sam ga pustio da ode za badava iz Koromanić. Da, bravo. Koroman. Da, jeste, bravo, vidiš. Ja vidim ljude, a i kad sam imao 15 godina, nije to da sad sam zaboravio, zaboravim imena. To je čudo jedno. A evo sad doveli ste Pixija u Zvezdu, Pixija je danas selektor, učestvovali smo na mundijalu. Kako je vaš komentar što se tiče, imali smo prevelike očekivanja od učestvovanja? Ja mislim da ne bi bilo fair da se ne da Pixiju support i jedno podrška jedna, jer malo veće sile nisu otišle na svetsko prvenstvo, kao što je Italija, razumete, a Srbija je otišla. Tako da ja mislim da je bila, imao sreće u Portugalu, nije imao sreće protiv Kamerunu, Brazila. Kameruna, da, razumete. Tako da ja ipak mislim da respekt jedan mora bi da postoji za njega i poštovanje i da mu se da support. Da su naše očekivanja bila prevelika, mi smo gledali, kažem, da su naše očekivanja bila prevelika. Pa jeste, pa takvi smo mi, da mi mislimo osvajamo. Da smo sada, da smo, mi nismo ni prinčevi postali, već smo kraljevi, razumeš, to je naše ucrtano, tako da očekuje se mnogo, pa dobro, to nije ni to loše, razumeš, da malo da se metne pritisak na koga treba i tako. Možda je on imao i suviše pritiska i tako da, ali ja lično kao, samo gledam kao navijač, ništa drugo, ili da sam bio ja blizu njega, on je trebao neko da mu pomogne, ti ljudi oko njega koji su u savezu i tako da mu daju malo da ga smire, da ga ohrabre za preutakmice i šta se dešavalo, da mu daju neki savet i tako, su ljudi stari, verovatno imaju nekog iskustva i tako. Tako da mislim da mu je to falilo isto, ako ćemo upošteno. Sad kad biste mogli da vratite vreme, šta biste uradili drugačije osim Slovenije u Americi? Da li biste nešto menjali ili... Teško je reći, ja sam stvarno doživeo American Dream, ono što ljudi sanjaju. Ljudi misle to je samo na filmu, nemoguće. Da, sam na filmu, ali sam ga zaradio na pravi način. Na staromodan način zaradio sam ga sa radom, sa svojim pravcem kojim sam zacrtao sebi, razumete, sa ljudima koji su me pratili u tome i tako da to je sve išlo kako treba. Tu ne bi ništa menjao. Šta bi menjao? Možda sam trebao da ostanem u Portsmouthu i u Leicesteru, razume, duže vremena i da uživam u tome, i onda kad sam to završio, možda sam onda mogu da dođem negde u Srbiju ili
ove predele da uzmem neki manji klub, tek toliko da sam u futbolu i da ljudi i tako. Da imate zanimaciju. Mira nekog, trebalo mi je, ovako mi, imam puno stresova s tim. Investirao sam mnogo tu u te nekretnine, zajedno sam potrošio velike novce i sad probam da se izvučem iz toga koliko mogu. Tako da... Rekao sam, vi ste jedan od naših najpoznatijih preduzetnika, uspešnih ljudi u svetu. Kakav je bio odnos i tokom ovih turbulentnih perioda? Imali ste kontakti sa svetskim moćnicima? Pa, čovek koji nije bio preduzetnik, koji kojemu se divim i uvek ću se diviti je ovaj iza leđa što ga vidite tamo na slici. 700 metara od vaše kuće je rođen Nikola Tesla. Ličanin. To je to, u sportu sam rekao ko je, to je Pele, Đorđa sam voleo kao Đorđa, ali mislim nisam mu se uvek divio za neke stvari, ali Pele to sam se uvek divio s njegovim osmehom i sa ljudima kad razgovara kako lepo kaže i svakoga, kao melem je bio na ranu kad se metne, takav je bio čovek. Sad imali ste i u Engleskoj i u Americi poznanstva i sa predsednicima i sa političarima i sa uspešnim ljudima. Jako, imao sam puno prijatelja u Engleskoj i ostaće mi uvek. I to su bili i lordovi koji su dolazili na utakmice i gradonačelnici koji su voleli klub, obožavali su klub. Znam kad je onaj Popović išao u opštinu da pita gradonačelnika kakav sam ja čovek, zašto oni mene toliko slave i volu. Kaže, ne zato što je on osvojio publiku da bude u vrhu tabele i da osvoji prvenstvo i da uđe u Premier ligu. On je, kaže, jedan puta nedeljno išao u najsiromašniju školu koja je bila i tražio od učiteljice da mu da jedan dan, da bude njegov dan, da predaje deci, da razgovara s decom. I kaže, mi smo to išli da vidimo šta on radi. On je, kad je bio lep dan na travi tamo, na polju, u dvorištu, okupio njih u krugu da sedne i on je seo u sredinu i pričao je njima šta oni treba u životu da rade, da preuzmu moje mesto jednog dana, da dođu tu gde sam ja, da budu predsednici kluba, ali pre toga moraju da imaju uzburkan život, ali uspešan i kakvi treba ljudi da budu za to. Kaže ta škola i onda im je rekao na kraju, ovi 30 dana ko bude najbolji učenik sa najboljim, učiteljice su bile tamo, evo učiteljice će meni reći ko je najbolji učenik, da dođe da sedi sa mnom na utakmici, posle utakmice će dobiti loptu tu koja se igrala, potpisano od igrača, razumeš, i to je, kaže, to je škola. Procvetala. I tako je išao onda u sledeću, razumeš, i tako je to. I volili su ga roditelji, su ga obožavali, razumeš. Kada su roditelji dolazili, kad je on sa decom pričao, svi dođu roditelji u krug sa decom, sede i slušaju. Predlagali su vas da budete predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Šta se bilo s tim? Mislim, to je bila neka... Nije direktno bilo da me predlažu, nego sam imao sastanak sa Pixijem, onda on me ubeđivao da bi on volio da mu pomognem da budem tu i tako. Tako se spominjalo u krugovima da novinari koji sa mnom razgovarali, gospodin Topalović i nekoliko tih novinara koje poznajem i s kojim imam dijalog, oni su radili na tome i rekli su da bi želeli oni da ja prihvatim to. Ja sam onda rekao na kraju, ja sam razmišljao, ali ja stvarno nije fair prema njima da ja to prihvatim, jer mi glava nije čista da budem tu, jer tu treba da neko ko dođe da napravi neku razliku, a ja ne mogu da napravim razliku kad mi je moja glava i zauzetost u Sloveniji, tamo gde su mi problemi sa svih strana. Dok to ne raščistim, ja ne mogu ništa, a neću da kažem da jednog dana možda u nekom kontestu da pomognem srpskom fudbalu, to ne isključujem nikada, ili bosanskom.
Generalno ljudi i naši odu u Ameriku da bi se prilagodili promene ime i prezime, vi ste ostali Milan Mandarić, posebno onim turbulentnim periodima, ljudi znaju da ste vi iz Srbije, ili vam bilo možda teško u nekom trenutku? Pa jeste, teo sam da se zovem Cassius Clay, ali nekako nije padalo u svoje, jer mi je nekad trebalo da budem on. Nije nikakvi, ja sramotim svoga imena, ja sam ponosan bio na svoje ime i prezime i na svoju odakle sam došao. Nema neko, ne bi to uradio za ništa. Mislim da to je malo... Preterano. Preterano i tražiš nešto što nemaš, tražiš nešto što nisi, tako da mislim da to... Ljudi, ako ne ceniš sebe, ne ceniš ni drugoga. Moraš sebe da ceniš, da. Milane, hvala što ste bili gost Biznis priča. Pa vidim, znate vi dosta toga u meni. Tako. Ali ne znate neke loše stvari. Da ostavimo to za sledeći put. Za drugi put. A mi se vidimo na Biznis priča konferenciji 5. i 6. aprila u Novom Sadu.